A naši muzički gosti već su na podijumu, dame i gospodo, Nikola Vranjković! Ćao Nikola, dobrodošao i dobrodošli momci. Aktuelan je vaš trostruki koncertni album Biološki minimum. Biološki minimum pa mogo bi da bude svašta, recimo neki predstavnici naroda u Skupštini liče na biološki minimum i moralni minimum i svakakvi. Ali šta je zapravo tvoj biološki minimum? Pa možda je biološki minimum kad sviraš kod Kesića, ne možeš da imaš koncert pred publiku. Kme, kme. Da. Ali dobro, nadamo se nakon ovog minimuma maksimumu. Da li očekujete da će... Posle kineskog minimuma. Posle kineskog minimuma i revakcine minimuma, da li očekuješ da će se stanje vratiti u normalu? Pa očekujem, mi sledeće nedelje sviramo Leskovac, Vranje, Niš, Požarevac i... Pa čekaj, zezaš me, stvarno? Da, zajebam se. Nemoj Vranje. Znaš da u Vranju mešaju vakcine? Znam, vidio se. Prime jednu pa revakciniš u drugo? Pa dobro, to će možda da postane tradicija. Pa da, u Vranje ima mešanje. Nikola, ne, stvarno, šta je biološki minimum zapravo? Zašto se album zove tako? Šta je biološki minimum? Jesi možda, aj danas je vetrić, jesi juče možda šeto gradom? Jesam i sa mog prozora se ne vidi, recimo, Novi Beograd ne postoji. To što se ne vidi, to je manji problem. Ja sam, recimo, iz Renjanina dolazio juče, postoje tako kao dve zone. Jedna je na 20-30 km u koju kao ulaziš onako, malo se u kolima trgneš, a onda kad prelaziš Pupinov most, to je onako jedna Mordor atmosfera, nešto ti se malo lepka za usta, ali nije strašno, brzo se navikneš. Navikneš se, da. Da. Dakle, mi smo na biološkom minimumu udisanja vazduha. Pa dobro, ima tu još nekih priča o vodi, koja je možda još... Da li je važnija od vazduha? Znamo da tebi jeste zbog tvojih reka, pecanja i alaskog života. I pića. Da. Nikola, šta ćete nam izvesti večeras? Odsvirat ćemo jednu pesmu koja je jako stara, zove se U krtogu i nekad davno je bila aktuelna. O čemu nam govori ta pesma? Pa o jednoj vrsti tog biološkog minimuma koji se davno dešavao i prošao. Šta je uopšte krtog? A krtog u ovom, u ovoj pesmi, krtog je zimsko mesto gde se okupljaju recimo šarani ili babuške ili deverike i onda se oni onako skupe jedni uz druge i tako provode... Ranije su provodili zimu, a sad izgleda provode dosta onako vreme, jedno godinu, dve, tri, sad već vidjet ćemo koliko to može da traje taj krtog, jel? Dame i gospodo, uživo u 24 minuta, a osim muzike posebnu pažnju obratite na reči, ima se šta čuti. Nikola Vranjković i pesma U krtogu.